Platni razredi deo su zakona o platama, čiji je cilj da učvrsti i pojača kontrolu budžeta nad zaradama u javnoj upravi. Kako je najavljeno iz Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, ovakav način određivanja zarada trebalo bi da se primenjuje već za budžet u 2015. godini, pa zakon mora biti donet do kraja ove godine. Naveliko se radi, moraju da se katalogiziraju svi poslovi, jer zapravo ono što je jedna od velikih inovacija ovog zakona je, nećemo govoriti o čoveku i recimo samo njegovoj ili njenoj kvalifikaciji, nego o poslu, koliko je jedan posao složen, koliko je jedan posao odgovoran, koliko jedan posao se radi u teškim uslovima. I to gledamo sada da vrednujemo za sve sektore po istim principima, iako je to ponekada teško porediti, i da dobijemo, da tako kažemo, platne te grupe i razrede u okviru svake grupe koji će nam omogućiti da fleksibilno i pravedno ili pravednije, bit će to jedan proces, nećemo to moći preko noći, u početku moramo da zadržimo da su mase zarada u svakom sektoru manje više nepromenjene, ali ćemo znati kakvi treba da budu odnosi plata kroz vreme. Kada sve bude definisano, platni razredi omogući će pravednije određivanje zarada u javnoj upravi.